ćete podelu od naučnika, imat ćete od teozofa i u religiji. Dakle, moja podela čoveka na tri komponente radi razumevanja i ja sam tako i razumeo kako mi to najbolje funkcioniše. Šta god sam proveravao tome, još uvek mogu da kažem da to je istina. A to je da se čovek sastoji od tela, dakle, evo pred vama je Svetozar Radišić koji je telo, koji nosi u sebi životnu energiju i dušu. Dakle, životna energija čini telo živim, a duša je suština čoveka. Onog momenta kada budemo učili u školi šta je duša i budemo znali za dušu i budemo brinuli o duši i bili svesni toga zašto živimo, a to je ono pitanje koje se zapita adolescent, znači to je pitanje svakog srednjoškolca ili ajde svakog čovjeka koji završi osnovnu školu, on se zapita što ja radim, šta je moja svrha, zašto mi uopšte živimo, i odgovor na to pitanje ako se ne da u tom uzrastu, onda ti ljudi žive svoj život potpuno, smušeno, bez organizacije, bez samosvesti, bez svesti o životu, bez svesti o odnosima prema ljudima. Oni ne znaju ni šta je istina, ni zašto je ona važna, ne znaju šta je ljubav, ni zašto je ona važna. Prosto zato što nisu učili o duši ništa. Vi kad danas vidite gde se uči o duši, u šoku ste. Dakle, ovdje je reč o jednoj od društvenih zajednica, mislim sad na Srbiju i državu Srbiju, gdje još uvek se spominje duša. Ali vjerujete da postoje mnoge države u svetu gdje se duša uopšte ne spominje. Ali mi je još uvek spominjemo jer nam u predanju to dušu. Čuje dete svoju dušu ili vodi računa o duši, vodi računa šta pričaš, pazi kako se ponašaš, tako. To još uvijek imate negde ukorenjeno u ovom rodu, na ovom prostoru. Međutim, duša se ne spominje sad ni u ovom društvu. Otkad su došli, ajde kažem, proamerički ljudi, koji su pozitivisti, mamonisti, ljudi koji su Vavilonci ili su materijalisti, oni uopšte ne znaju za dušu, oni ne razmišljaju o duši i prosto je to razlog što mi sad u duši imamo samo u udžbeniku veronauke, to je, ja mislim da ima u 9 razreda veronauka, i u tih 9 knjiga, ako uđete, to je jedina knjiga koja je proverljiva, dakle ja s lakoćom ovo vam pričam jer znam da sam u istini, dakle lepo uđete na internet i pozovete te knjige koje su jedine besplatne, što je isto svaka čast crkvi ili onima koji imaju taj predmet. U tom predmetu ćete vidjeti da se duša spominje 10 puta. Dakle, sad ja ne želim da kažem da li 9 ili 11 ili 13, ali u svakom slučaju ništa dalje od 15, ali i tu gospodin koji je pisao tu knjigu je više puta upotrebio onu uzrečicu do duše. Počinje rečenicu sa do duše, tako da i ono, a inače ne piše šta je duša. Dakle, jako, jako važno da smo mi došli u vreme u kome nemamo od koga da naučimo šta je duša, a kad god me pitaju ljudi šta da radimo u ovoj situaciji, kažem, nećemo se izvući dok ne napravimo prvu generaciju vaspitanih vaspitačica. Dakle, mi moramo da shvatimo kada je početak vaspitanja i da vaspitanje počinje, ali pazite, opet je to vezano za misli, vaspitanje potiče od začeća, u utrobi majke, majka prima sve informacije, sve vreme, prima sve emocije, prima sve misli, 9 mjeseci, a onda kad rodi dete, onda ga dalje vaspitava na grudima, dok ga doji, govorimo o jeziku, govorimo o kulturi, o ponašanju, o životu, o duši. Dakle, morate sve da se uradi, koliko se ispusti taj period, onda već je dete došlo u vrtić kod vaspitačica, da i one, pošto su isto nevaspitane, budu u neprilici čak i da i su vaspitene, da, ali to bi bilo divno, jer bi oni
već od vrtića pravili novu generaciju tih vaspitanih i oni bi posle uzrastanjem od vrtića preko osnovne škole, srednje škole i fakulteta nešto učinili sa sobom. Ali mi smo u tom vremenu, ja vam govorim o tome često, često mi je ovdje spominjao, žao mi je što nisam došao u priliku, bez obzira što sam napisao, kome sam se obraćao, da bar negde u nekoj školi dobim jednu učionicu da govorim, ne moram ni o duši, ne moram ni o moću misli, bar da im govorim o informacijama, da im govorim o jeziku i da im govorim koliko je važan jezik i koliko je važno pismo. Eto ću vam ja spomenuti. Ne, ali ja hoću u školu, ja hoću da se obratim učenicima. Ne, vi svi koji ste došli ovdje, vi znate, mnogo vas zna ovo što ja govorim. Vi dolazite da se potvrdite. Ja sam vama zahvalan. Vi volite da čujete nešto, da vidite da li ste u pravu, koliko ste u pravu. Ne, ja nemam priliku da govorim onima kojima treba da se govori, a to su profesori, znači to su nastavnici u srednjim školama, to su deca tamo, moji gimnazijalci. Sam sam završio gimnaziju i bio bi srećan da mi je neko pričao duši u gimnaziji. Ali eto, ne živimo u tom vremenu. Ja se nadam da kad se sve ovo osvesti, a mi smo u vremenu osvešćivanja, da će biti ta prilika. Možda će ljudi, za mene neće biti, ali će biti njih koji će nešto naučiti pa će prenositi sljedećim generacijama, jer jedini izlaz je da se zna za dušu. Zašto je važna duša? Zato što duša je sastavljena od dve komponente. U duši su um i psiha. To je jako važno za misli, zato što um je vezan za misli. Pazite, sve što vam budem rekao nikad nije analitički tačno, zato što se sve prožima. Sve je u kosmosu sve prožimajuće. Tako da su misli i emocije, one se prožimaju, njih ne možeš da odvojiš osim radi razumevanja. Dakle, da bi me razumeli, um je vezan za misli. A taj um koji je u mozgu je vezan, znači mozak imamo kao podsistem organizma. Imamo mozak, imamo centralni nervni sistem i misli praktično preko ta dva podsistema prolaze, što kaže, izlazi iz nas, a misli su nosioci informacija. Dakle, misli kao nosioci informacija proističu praktično iz mozga. Dakle, to je centar, glavni centar gde, kroz koji protiču misli. Ne mislim da u mozgu nastaju misli. To je jako važno da znate. Za emocije su vezane amigdale u mozgu, srce i periferni nervni sistem. One zajedno utiču na, znači misli i emocije, utiču na kristale, na biljke, insekte, životinje i druge ljude. I svi oni utiču na naše misli. Dakle, i kristali mogu da utiču na misli, i biljke, i insekti, i životinje, i drugi ljudi. To je jako kompleksan sistem, a suštinski je važno kada to shvatite, da vodite računa o tome koji kristal držite u sebe, zato što taj kristal može da utiče na, radi na, vibrira na onim frekvencijama koje utiču na vaš organizam. Tako da ono neko pomodarsko uzimanje kristala ili nošenje magneta ili nešto na sebi nije dovoljno umno, jer jedan čovjek ne zna šta mu to nedostaje u organizmu. Znači, da bi mogao neko da radi sa energijama, mora jako dobro da poznaje energije, mora da zna na kojim frekvencijama vibrira energije da ne bi učinio sebi zlo umjesto dobro. Zašto? To je dobar primjer. Ja mislim da je Dejan Raković sa svojim institutom, antistres institutom, između ostalog ima i neku metodu za mikrotalasnu rezonansu. I slušao sam ga u Sava centru kada je on rekao da može da podešti čoveka, dakle praktično on podešava, ajde kažem, energiju organizma i da može da dodaje energiju ili oduzme energiju. Ovdje je sad stvar koliko mi imamo dobru tehniku i tehnologiju da znamo tačno kom čovjeku u kojoj čakri nedostaje energija ili gdje ima višak energije.
ljudi koji se razumeju energiju, znaju koliko je to važno. Ne smete da oduzmete energiju iz čakre u kojoj ima manjak i ne smete da dodate energiju u čakru u kojoj je višak, jer tada taj instrument koji vam je bio za podešavanje organizma prestaje da bude instrument, postaje oruđe, od oruđa oružje. Dakle, vi možete ubiti čoveka time što mu oduzmete energiju sa mesta gde treba da je primi. Tako da su to jako važne stvari da se razume u kosmosu, je suštinski sve energija, ali budući da se ona sve vreme kreće, da nema kretanja energije, ne bi bilo života, dakle kretanje energije je suštinski život, uvek su dualnosti u pitanju, dakle negde između dva pola je kretanje, između dva različita pola je kretanje, uvek je kretanje u određenom ritmu, a taj ritam uvek može da se fizički pretvori u to da kažemo da je taj, da je važno koji je ritam i koliko je on učestao. I učestalost ritma se zove frekvencija, a sve u kosmosu se razlikuje po frekvenciji. Dakle, ovde kad mi posmatramo ovaj naš prostor, mi možemo slobodno da kažemo da se sve ovde razlikuje po frekvenciji. Sve boje se razlikuju isključivo po frekvenciji. Kada napišete plava boja, ona ima svoju frekvenciju. Crvena ima svoju frekvenciju. Crvena, znači, sve se razlikuje po frekvenciji i zato ih naša čula mogu videti. To važi i za agregatna stanja. Razlika između čvrstog, između tečnog, plazmatičnog i gasovitog stanja je samo po frekvenciji, samo po učestvalosti, samo po gustini molekula i tako. Dakle, u svakom slučaju, ovo naše biće ljudsko, sva sreća da smo došli 21. vek, pa da sva znanja već imamo prisutna kroz istoriju koje su donesena do nas, nam omogućavaju da shvate da smo mi zapravo jedna vrsta klonova. Čovek je suštinski klon. To izgleda piše u Bibliji, pa kad prevedu Bibliju kako treba, izgleda da su Elohimi stvorili čoveka ili ono što kažu na 12. planetu Anunnaki. Ako su oni stvorili čoveka i stvorili muško i žensko, pa onda neko od njih stupi u odnose sa ženskom i napravio Adamu i Evu, odatle počinje cela ta priča. To je sasvim moguća priča jer očigledno da u ljudskom kod čoveka nešto nedostaje. Mi u mnogim naukama se tvrdi da je čovek zapravo mehanizam. I mi smo suštinski kosmički mehanizam. I sve ne bi mogli da, ajde ni tvorac, ne bi mogo da nas napravi da nije to urađeno po programu. Dakle, napravljen je nekakav program. Taj program je sa našeg aspekta savršen. Zašto? Jer mi ne bismo mogli da napravimo ništa slično. Ali čovek, on izgleda savršeno. On ima velike probleme upravo sa mišljenjem. Dakle, sve ovo ostalo, vi imate recimo, možete kažete, idealna tela, savršene proporcije. Kad pogledate, delujemo harmonično. Naša tela su napravljena otprilike po zlatnom preseku, po Fibonačijevom nizu. Mnoge stvari koje ne zavise od nas jer ih nismo svesni su isto vezane za ta harmonične stvari, što znači da ne postoji slučajnosti, da je to sve uređeno do kraja i da nekih 3.500 biohemijskih procesa u jednoj ćeliji su čudo. Da smo mi sami po sebi čudo. Mi ne možemo ništa da napravimo slično čoveku. Ne. Vidite, 21. vek već pričamo, imamo ovcu doli, radimo na tome da napravimo prve klonove iz druge, znači ljudski rod je došao ponovo na ono, u novu fazu u kome može napraviti sledeću glupost. U svakom slučaju neću da pričam o budućnosti, vraćam se ovde. Kako to izgleda, na primjer, da neka žena oštrika kapu na andima, da nikad nije ni pomislila na neku harmoniju, nije pomislila uopšte na proporcije, ne zna za zlatni presek. Ali svaku koju napravi sve one intarzije, sve one šare koje napravi su
kad se provere matematički, one su napravljene po zlatnom presjeku. Dakle, njene misli suštinski su vezane za ono što ona nema osjećaj, nema znanja o tome, ima samo neku vrstu podsvesti. Sad je to pitanje šta je podsvest. Podsvest je suštinski duša. Dakle, ona dobija informacije i na osnovu informacija radi. Radi savršeno, nešto plete, prvi put pregleda, ali u svakom slučaju uvek radi. I svako naše odeća i šta god mi imamo na sebi, ona je harmonična i ona je vezana i za proporcije i za preseke, a suštinski mi ne znamo otkud nam to. I onda kaže naš dragi Nikola Tesla, misli nisu naše. Nikola Tesla nikad nije rekao da su njegove misli. On je rekao, dobio sam ideju. Dakle, pazite, kad vi imate među najumnijim ljudima, ljude koji kažu da misli nisu naše, a onda imate i potvrdu o tome u našoj religiji, ja koliko znam hrišćanstvo, kažu da od toga šta mi mislimo i šta govorimo, to zavisi da li nam je neko šapuće sa levog ili desnog ramena. Dakle, ako je nešto negativno, zna se od koga. Dakle, ako je pozitivno, zna se od koga. A onda govori o tome, zaista, evo, Svetozar Radičić priča bez prekida, nestaje, što bi rekla, meni bi rado isključila moja supruga, pošto ja to radim kod kuće, znači nisam samo ovde. I onda, bez prekida pričama, onda se postavlja pitanje, ono potpuno logično, a od kad je on to mislio? Dakle, kad sam ja smišljao te rečenice, nikad nisu iste. Dakle, ja vam kažem, koliko god sam imao predavanja, nikad nisam održao dva ista predavanja. Zašto? Zato što ja i ne moram da mislim. Znači sad, pričamo o mislima. Jako je važno da se shvati da su naučnici, i to vrlo ozbiljni naučnici i mnogo pre nas, znali da čovjek ne misli. Da ovo što mi radimo, da su to zapravo asocijacije. Nikola Tesla kada je pokušavao da misli o mislima, imao je tu temu u svojim predavanjima, znao da spomene to kako zapravo mislimo. Ja ću vam samo reći neke svoje primjere iz života, pošto svaki dan pokušavam, znači nadam se da ću uspjeti i ja tu nešto mislim. Ali vidite, uđem u auto, sednem, znam gdje sam pošao, to je jedino što je sigurno, dakle, to mi se ne može desiti da ne odem tamo, ali već na prvom raskrsnici, kad razgovaram sa suprugom, ja joj kažem, vidi, ovdje je bilo, vidio sam udost pre 3-4 dana. Dakle, meni misao je u tom događaju. Ja kažem nešto. A vidiš, ovdje je onaj kerg, ako se sjećaš, onaj veliki, što se naslonio mene, jedva sam ga obišao, veliki pas. Toliko veliki, nisam znao da li je opasan ili nije. Njega sam mazio. Pa onda sam prošao na sljedeću raskrsnicu, a tu je, a ovdje su promenili. Više nije ideja, ovdje je roda. I tako dalje. Znači, kad vi razmišljate šta ste sve radili na tom putu, to ništa nema veze sa... Nema veze sa razmišljanjem. Ima veze sa pomislima. E sad je, pazi, misliti i pomisliti uopšte nisto. A kamo li domisliti? I opet se vraćam u neki period kad sam bio, ja mislim da sam tada bio glavni urednik vojnog dela i nešto se ja pričao o tim mislima, to mi je preokupacija. I kaže neka gospođa, kako vi pričate za sebe da ne mislite, a mi mislimo da vi najviše mislite od nas, među svim vas. Kaže, svaka vama čast. Ali da vam kažem, ja sam samo dva puta u životu mislio. I to pazite, sećam se kad sam za doktora trebao da rešim neki problem i sad mi je bio, ne znam šta da napišem. Ja sam danima razmišljao, navodno razmišljao, ubi se. To su sve proste stvari, znači ništa tu nema nešto, nego ja nemam znanja. Nego sam ja razmišljao i onda sam tamo negde u nekom potpunom odsutnosti od svih drugih, pala mi ideja, što bi rekli. Eto ono, čija ideja. Ja napravim neku potpuno drugačiju formulaciju od one kako jesu, uklopi mi se lepo u tu moju priču o doktoratu i ja super prođem na to. Jednom sam imao problem sa knjigom Nestanak velikog brata. Ja sam drzao se da napišem knjigu polu fizičku, polu metafizičku. Ja sad kako to da spojiš? Znači, jedan deo je bukvalno, pričamo o stvarnosti u kojoj živimo. I to je lako napisati. Ovu drugu ja znam dosta o metafizici. Ali kako napraviš da to ima smisla, da ti taj neko ko čita knjigu ne kaže, vidi,
napravio knjigu, dva dela, ovde pisao o fizici, o metafizici. Ne, ja sam napravio knjigu koja je, niko neće primetiti da postoji neki spoj. Ali koliko sam razmišljao o tome? Ma nikako, da, ne znam. Ne znam. I onda ovo kaže, moj suprug kaže, on je u svom svetu. Stvarno tamo nešto se pati. U stvari, reč je o neznanju. I uvek je reč o tome da li si dostigao određeni nivo, da li uopšte znaš da misliš, jer već na nekom nivou počne drugače da se događaju stvari. Ja znam kad je, pošto znam da je ovde Sveta moj Gurdžijeva čitao svoje vremeno i zna njegov rad, a pazite ko je to, znači imate 19. vek, sve što ja znam, znao je Gurdžijev. Onda se postavlja pitanje šta smo mi radili dva veka. Šta si radio 150 godina? Ako je moguće da su ljudi pre 20. veka ti najveći umovi na planeti bili, i to su i naši, dakle, i Nikola Tesla, i Pupin, i svi ostali su zakačili kraj 19. veka, početak, pa svi naše vojvode i sve to. Kad vi pogledate, negde dolazi ciklično da neke duše ili neki avatari posete planetu i donesu nam informacije i mi imamo informacije. I oni nas uče. I ja sam se drznuo čak u nekim predavanjima da pričam o tim ciklusima. Znam kad sam u Milutinu Milankoviću, rekli su mi da će mi dozvoliti da tamo nešto pričam pod uslovom da spominjem Milutina Milankovića. A ja sam znao dosta o njemu i upravo o tome da je to jedan od retkih ljudi koji je mislio. Znači, pazite, da ti imaš uopšte čoveka da možeš da kažeš da on mislio, a to je jedan od retkih Milutina Milankovića. Vi kad biste gledali njegov životni put, znači čovek je mislio, znači zna da radi to, a nemamo više Milutina. Nemamo takve. Sad negdje NASA kaže kako je naš kalendar jedan od najboljih, pa se spominje Milanković, pa se spominje naš stari kalendar, sve te. Pa evo imamo i Stevančevića, imamo našu čuvenu Beogradsku hidrometeorološku školu i tako. Ali sve je vezano za misli. Zašto? Vidite šta može da pomisli Svetozar Radišić. Mislim, pazite šta može da mi padne. Ja smatram da Savezni hidrometeorološki zavod treba da se rasformira odmah. Ne mogu da ubodu ni jedan dan. Znači, ako kažu da će sljedeći 5 dana da bude kiša, bar 3 neće biti. Mislim, to se događa. Ali ne mogu da pogode vreme. A znate kako se to rešava? Zaposli 6 baba. Sve njih najuriš. Pa ja da sam premijer, ja bi to uradio. Pa to bi, znači, 6 baba, može i deda, naravno, i oni samo ponumo i kako se osjećaju. A još ako su bili u planini, garantovano će pogoditi. Oni su gledali i u oblake. Ove babe u Beogradu i, mislim, po gradovima, oni mogu da prognoziraju na osnovu toga kako se osjećaju. Znači, dobiju, kako kaže Stevančević, 24 sata ranije sa sunca informaciju, magnetni talas, i znaju tačno da će biti promjena vremena i mogu da kažu da će biti bolje ili lošije vreme, a oni koji su bili gore po planinama, oni sve vreme gledaju gore u oblake i jako dobro znaju i spremni su za sva tri vremena. Tako da izgleda moramo i mi tako da budemo, pošto ništa nam ne znači kako mislimo posebno u sistemu. Kada sam hteo za NASA da kažem 20. decembra 2012. godine, šta mislimo, NASA nisu mi dali. I skinuli su tu emisiju. Ako se sjećate, bila je emisija na prvoj televiziji Smak sveta. I tu je bio baš ovaj koji je bio i kod vas gost, koji Kastanedu poznaje, Miodrag Vuković. Bio sam ja i bio onaj što je na rubu znanosti. Pričali smo da neće biti Smak sveta, jel'i? Svi smo znali da neće biti Smak sveta. A NASA je i njihovi naučnici su plašili ljude po ovoj planeti sa smakom sveta i pisali knjige o smaku sveta. Pazite, NASA, naučnici NASA, pa su stavili čak i na sajt, na svoju prognozu, 1000 stepeni su stavili za taj dan. Znači, to je ili bezobrazluk neviđen, znači, ili neviđen bezobrazluk, ali uvek mora da se zna šta je razlog za to. A po meni je veliki problem, kad već imaš takve gluposti na ovoj planeti, kako je moguće da to nikoga ne interesuje? Opet je pitanje misli. Šta mi mislimo o tome?
Da li je moguće da nas ništa ne zanima? Kako je moguće da ti kažu da su sleteli ljudi na mesec i da sad mi ne znamo da li su sleteli? Jer to stvarno nikog ne zanima. A znate koliko je to važno? Ja bih mogao da držim predavanje samo o tome. Dakle, ja govorim o načinu razmišljenja ljudskog roda. 21. vek, oni prave od tebe majmuna, znači svaki dan te nešto lažu i ti nećeš da nađeš ni jedan, nisi ni pokušao da nađeš ni jedan način da te ne lažu svaki dan. Nas lažu svi svaki dan. I sad ja u dve knjige pisao o laži. Ovo je Neoružene oblici agresije i ova nova Kako izlečiti zapad, to su uglavnom o lažima. Mi smo toliko utiču na naše misli sa tim svojim informacijama da Svetozar Radišić ne zna ni ko je, ni šta je, ni od kad smo na ovom prostoru, ni da li je naša, koje je naše pismo, ni koje je naš jezik. Na kraju ćemo mi se pitati da li taj jezik, znači je to, ja kažem, jel treba sad ovako da kažemo Hrvatima, ajde govorite taj vaš jezik. I oni govore jezik. Koji je to jezik? Hrvatski. Znači mi govorimo hrvatski. Znači mi svi govorimo hrvatski jezik. Pa to je odlično. Ma ne, odlično je, pazite, najbolja zaštita jezika, da budemo u dosledu u tome, govorimo svi jedan jezik. Kako se zove, kineski, bilo koje, ali govorimo isti jezik. Ali znate zašto je važan jezik? E, sad se vraćam na misle. Znači, misao je nosilac informacija. Osim energije, materije, postoji samo još informacije. One su presudne za sve. Informacije odlučuju o našem životu, o našoj sudbini, o svemu. Informacije su u svemu. U svemu su informacije. U kosmosu, u informacijom otaču, u akaši, polju nulte tačke, u jedinstvenom polju inteligencije prirode, u našem molekulu DNK, u svemu su informacije. Dakle, te informacije odlučuju o svemu. Ali ne samo o tome ko smo, nego i o tome šta možemo i šta treba da radimo i zašto smo namenjeni. Dakle, sve to zavisi od informacija s kojim imamo. Zato ja kad budem pričao, u ponedeljak pričat ću o kodovima namerno, to neću sad, kodovima duše, koji su isto informacije, ali vi zapravo, ako ne znate koliko informacija je važna, onda zapravo ne možete uopšte da govorite o moći misli. Jer misao nosi informaciju. Ne može da se desi da bude informacija bez misli. Ne postoji šansa da se napiše informacija da nisi pomislio. Ne postoji šansa da si izgovorio, a da nisi pomislio. Ono što je jako važno da se shvati za informaciju, zato što je zaista presudno i za odnose među ljudima, i za istinu, i za ljubav, i za sve. Dakle, šta treba znati? Šta je to informacija? Informacija je zapravo misao. Dakle, kad kažemo informacija, mislimo na misao. U književnosti se kaže posle misli se stavlja tačka. Posle završene misli se stavlja tačka. Znači, ovo što je prethodilo, to je misao. Šta je to pre tačke? Informacija. Od čega se sastoji informacija? Od reči. Svaka ova rečenica koju sam ja izgovorio je sastavljena od reči. Od čega se sastoje reči? Od glasova, od zvukova, znači od govorno kako govorim, od slova, od simbola. I sad dolazite u jednu sferu koja je jako važna, vezana je za čoveka, koji je sav simboličan. Vi znate u religiji da se kaže da je Bog ikona Božja, odnosno da je čovjek ikona Božja. Dakle, imate ono preslikavanje, imate ta preslikavanje između gore i dole. To se govori u teozofiji i filozofiji. Ono što je gore, to je i dole. I vrlo ćete često naići na te fenomene. Mi sad opet verujte da ne znamo ni da li je zemlja okrugla, ni da li je u obliku kruške, ni da li je ravna, ništa od toga ne znamo. Zašto? Zato što postoji mnogo dokaza da postoji prostor i van polova. Dakle, ako vi mislite na polove i hoćete misliti da je pol
posljednja tačka na planeti. Ali ako pol nije posljednja tačka na planeti, nego možete da odete još 3800 km dalje i da vas tamo neko sačeka na prostoru koji niste imali nacrtano na karti na globusu, onda se postavlja pitanje kako je to mogao admiral Berg da doživi i da tog čudesnog 17. februara 1947. godine dođe sa informacijom sa južnog pola da postoji prostor posle pola. Ili zašto su je stradala cela flota američka posle Drugog svjetskog rata. Dakle, hoću da pričam, ako vi nemate informacije, onda mi, a misli svako od nas, i smo mi prepametni. Suštine, čovjek što manje zna, on je pametniji, on za sebe misli